Dobar dan, dobrodošli u Carnexovu kuhinju. Danas ću spremati idealan hronodoručak, tako da kažem, a u pitanju su mafini sa ajvarom i sa šunkom. Za njih su nam potrebna 4 manja jaja ili 3 veća. Ovo su poprilično mala pa ću koristiti 4 komada. Potrebna vam je Carnexova šunka. Možete u stvari da koristite bilo koje suhomesnato. Može slanina, može pečenica. Ja nešto volim ovim mafinima da osjetim šunku. Potrebno vam je 130 grama raženog brašna i 60 grama ječmenog brašna. Ja sam ih već pomešala ovde. Takođe, potrebno su 2 kašike maslinovog ulja, malo kisele vode, to se otprilike odokativno doda na kraju ukoliko vi vidite da vam je smesa previše gusta, morska so, prašak za pecivo. Prvo ću da umutim 4 jaja. I samo vodite računa da nešto ne upadne pored njih u činiju. Opa. Kada umutite dobro jaja, mikser vam više neće trebati. U smesu, odnosno u jaje, ćemo dodati polako brašno. I sve promešati. I da, počela je se pravi gusta smesa, zato ću dodati još malo kisele vode. Pošto ovo je integralno brašno, sa njim nikada ne znate šta će da bude. Nekada je krupnije mleveno, nekada sitnije, pa onda morate prosto malo da se dovijete. Zatim ću dodati otprilike 2 kašičice praška za pecivo. Sad sam možda malo preterala, ali će biti zato lepši. Onda opet kiselu vodu. Znači u ovoj čaši je bilo negdje otprilike 1,5 decilitar kisele vode, tako da znate da odmorite. Malo morske soli, ne mora da se preteruje. A zatim dodajem i 2 kašike maslinovog ulja. Redosled dodavanja namirnica zapravo nije bitan, jer se sve na kraju umeša, tako da možete bilo kojim redosledom. Zatim ide 6 kašika ajvara. A onda i sitno iseckana šunka. I gledajte da ne prosipate kao ja. To treba se lepo dobro izmešati. Ako bi ovo radili mikserom, napravili bismo neku prerađenu smesu i ne bi baš lepo nadošli mafini. Ako volite začine, možete da dodate i njih. Ja ću dodati malo vlašca. Mada uz ove mafine super ide i origano. Smesa je napravljena. Sada ću da počistim malo kuhinju, jer sam sklona ka pravljenju velikog loma. Treba nam kalup za mafine. Može da bude silikonski, može da bude metalni, zavisi što imate i kako volite. Smesu sipam, ali ne do kraja. Znači, ideja je da mafini ne rastu. Znači, napunit ćemo svih 12 komada. Rekla sam da ih neću napuniti do kraja, u stvari sam to uradila. Šta ću kad volim da ima što više mafina. A i nikada ne valja da ostaje smesa, zašto bacati. Mislim da će oni sasvim dobro da ispadnu i ovako. A onda lepo prstima pokupite to što viri i kalup staviti u rernu. Mafini generalno brzo budu gotovi, znači treba će im neke otprilike 20 minuta na nekih 200 do 220 stepeni, sve u zavisnosti da li imate jaču ili slabiju rernu. Prošlo je 20 minuta, vi ste se istuširali, spremili za posao i doručak može da se servira.
I nemojte da verujete receptima kad vam kažu tačno 20 minuta, tačno toliko stepeni. Svaka rerna je različita, ali da biste bili sigurni da su mafini ili bilo koje testo gotovi, uzmite običnu čačkalicu, zabodite je. Ukoliko se ništa ne lepi, a ovde se ne lepi, znači sve je spremno i može da bude servirano. Mafini su gotovi. Ukoliko ih niste pekli onim papirićima koji su upravljeni baš za njih, uvijek ih pustite da odmore par minuta pa ih vadite iz kalupa. Meni će za to trebati bilješka. Sada ćemo da ih naređemo na daščicu. I da dodamo još malo ajvara za one kojima ga je uvek malo. Prijetno!